Dakle, šta god da je u pozadini, a uvek se tu ima razne teorije, baciti eksplozivnu napravu, mislim, na to je, znači, tu kraj priče. To da tu nije crno-belo, možemo sad raspravljamo kad ulazimo u neke nijanse. Ali, brate, da li su oni s razlogom tu ili nisu? Ljudi moji, ako si je to, šta je poenta? Ako su na to spremni, bilo ko, a nije baš slučajni prolaznik, definitivno bio, ako su spremni zarad izbora na, šta beše, za studentski parlament, pa šta onda očekivati i kreći o drugim? Sad se vraćamo na ovu temu koja nam je glavna i najviše, smo se njome bavili prethodnim emisijama i prilikama, šta da ljudi moji očekujete sa izborima za Beograd, mislim, ili za, ne daj Bože, Republiku, ili još ne daj Bože na predsjedničkim izborima. Dakle, kad neko spreman da ovakve stvari poteže, čini, kažem, uopšte ne ulazeći sad u nijanse gde kad kreneš da razabiraš, uvek ima mogućnost da nešto se problematizuje.